kujna, legenda. Niko me ne reči gde si nas pronašla. Gde je kujna? Kakva kujna? Kujna, Ivane. Viktorija, nemoj da se deranžiraš, molim te. Pa neka, ajde, pusti, šta je fali? Pa ništa, reći ćemo da se više ne vidimo u sali, odustamo od atletike. Ma daj, molim te, ma grešiš, veruj mi. Nije to zamjena sijelice, pa da može bilo ko. To ipak treba strušolice. Komšije, večeras u 22 na prvom programu RTS-a.